Neće da priča materna priča, razumiješ, im da svi misle da je materna u pravu. Pa ona neće da priča, ja nju u potpunosti razumijem. Ja ću vrlo ću napraviti stanje, vjerujem. Spoliraj se, molim te, znači, nemoj pratiti. Tako se se očeva, sedi ovdje, spoliraj se. Koja luta ne može da diše, bre, da te mužu se ovdje? Kući, kaže ona, kući. Ti znaš da sam ja sišli, da. Sama se odobila zato što sam... Da kažeš što osjećaš. Da li se ćeo prijatno, glume to tu neke priše, sam se odobila ustaćeš. Sama se. Kad sam fino pričao, nemoj mu ležiš u priču, nemoj da vratiš od nekog tri mjeseca. Kao moj djeto. Nemoj se ni to da radiš, ali nemoj što da vratiš. U sve svilo kažeš, sad mi se sudiš. Izvini ti s moja drugaca, ćao prijatno, gdje njima ne preš to oči. Ili ako se nešto drugo da reći se to. A ne, cijelo vrijeme neko nešto tu krije mu. Pričala.
apsolutno dozvoljavaš sebi ovo. Šta? Ne ovo, nego zašto se... Znači, ako znaš da ona tako priča i tako radi, znači, nemoj da komuniciraš s njom, što se... Šta će ti u životu? Ako znaš da je tako i ako znaš da će ovako da bude. Što tu radiš sebi, nije?